Bila sem ponosna, ker sem Smet iz Novega Beograda. Še danes sem ponosna. Jaz sem gledala skozi okno. Svet je bil pristen, smrdljiv in ubog. In rekla sebi, kaj ima to veze? Jaz odhajam od tod. Nikoli nisem odšla. Zmotila sem se. Zdaj sem študentka in bom noseča 1 leto po izdani prvi osebni izkaznici. Vmes študiram na prestižni fakulteti. Prepričana, da sem boljša od vseh, profesorjev in študentov. Prestrašena od besed in pojmov, ki jih ne razumem. Prepričana, da tega sploh ne rabim. Nepripravljena, da se karkoli naučim. Zelo vztrajna v opijanju in drogiranju. Ljubljena in zaželjena pri starejših kolegih. Uvek nisem odločil, če na srpskem in na slovenčku. Dobro, ja razumem dosta. Jaz sem pametni na slovenčku. Aj luči. Pa ništa, da počnemo. Milena Marković, vi ste pri generacijah srpskih bralcev poznani, predvsem kot dramatičarka in kot pesnica. To je pravzaprav ta proslavljena knjiga Otroci, deca so v bistvu vaš prvi, če se ne motim, romaneskni poskus. In se mi zdi pravzaprav, da sem tokom prevajanja sem nekako razbiral tudi vašo preteklo literarno pot, ker tudi sam, kot nekdo, ki piše na nek način podoben roman trenutno, sem potreboval določeno pot, določeno dialektiko. Obstaja nek način razmišljanja, ki je pesniški, ki je primeren za poezijo, za eseje, za dramatiko, ki je intenziven in zgoščen. Ampak roman je vseeno neka forma, kjer se moderni človek lahko vsaj proba najbolj celovito izraziti. Pa me zanima, kako ste vi prišli do te forme? Je obstajala ta želja po romanu dlje časa? Ste iskali neko formo ali je bila to neka epifanija, da napišete roman o verzih? Pa ja sam, kad sam napisala svoju poslednju zbirku pesama koja se zove Pesme za žive i mrtve, ja sam videla da sam tu došla do određenog nivoa koji sada treba da prevaziđem. Može samo moment. Jaz se samo pravičujem, simultano prevajanje je tudi omogočeno, slušalke se da dobiti, če kdo slučajno radi. Se pravičujem. Pa jer imaju slušalice? Slušalice bi trebalo da budu tamo u uglu. Aha. U kotu so slušalke, ne? Ker ponavadi doben noče, pa sem pozabil zdaj. A dobro, ne trebaš ti. Znači, ja kad sam napisala tu svoju poslednju zbirku pesama, Pesme za žive i mrtve, ja sam videla da sam dostigla jedan nivo koji sam htela da prevaziđem, pošto sam u biti veliki takmičar i nikad mi nije bilo milo kada su me stavljali u određenim trenucima moje karijere u fioke. I svaki put sam onda ja potpuno menjala narativ, ne bi li iznenadila i na neki način pobedila. Pobedila koga god treba da pobedim. To mi je veliko zadovoljstvo da ta jedna vrsta konstantnog dokazivanja. I tako sam bila, što se vidi u knjizi Deca od malih nogu. I pošto je poema, po meni lirika je najviša umetnička disciplina, a samim tim poema je najveći domet pisane umetničke discipline i ja jako sam volela uvek i Childa Harolda, i Evgenija Njegina i Martin Fijera i onda sam rešila da ja napišem poemu. U jednom trenutku je ta poema postala roman u stihu normativno, pošto je meni izdavač Flavio rekao, pa dobro, ovo je roman.
ja sam rekla, dobro, roman. Što ne bi bio roman, shvatam da jeste. Kad je čitao jedan rukopis. Kako sam krenula, ja sam pisala 4-5 godina i to je u principu krenulo kroz uspavanke koje sam ja pravila za svoje mlađe dete. Znači, tu su krenule uspavanke, onda su uspavanke prešle u bajalice protiv uroka, pa je onda pogođena jedna repeticija, znači iz životinjskog straha za potomstvo, iz bola koji sam ja imala, sam ja krenula da pišem stihove koji su se odnosili na njih. Onda sam to ostavila sa strane i krenula dalje da pišem o svojim dečjim sećanjima, ugledajući se na svoje učitelje kao što su Joyce, Proust, koji su, nema tu nikakve stilske reference, ali ima to poniranje u prošlost kroz asocijaciju i ta jedna mogućnost da kroz priču, onda mi se ukazalo da mogu kroz direktnu priču, detalj i sećanje prikažem alegoriju koja se tiče određene epohe. Znači, meni se to otkrivalo u toku pisanja, onda sam videla da ja tu, pošto, mislim, srpska poezija je uglavnom silabičko-tonska, jel? Onda sam ja tu rekla, sad ću ja u ovoj poemi da iskoristim sve što znam i ovo što mi, ne mogu da kažem da mi nije prirođeno, jer su mnogi pisali na belom stihu iz naših krajeva, jel? Onda ću tu da stavim i Katrene, pa imam, znači, tu ima dosta, to je u suštini vrlo kontrolisan materijal koji je mogo da ima i 300-400 strana, međutim mi smo bacili pola namerno, zato što sam ja osetila i to sam isto, znači, hoću kažem, nije bila, jeste bila epifanija što se tiče određenog sadržaja, to ste vi osetili i to jeste, ali kasnije kad sam ja krenula da to slažem, to je sve bilo svesno i kontrolisano u smislu da sam ja koristila svoje filmsko i scenarističko znanje da bukvalno montažno poređam stvari tako da budu ekstatične od početka do kraja, odnosno da shvatila sam da ne sme da ima više od 150, 160, 60, ne znam koliko sad ima u prevodima, ali naše izdanje ima, ne znam, 160 strana. Namerno sam napravila tako da izgleda kao da je u jednom dahu i tu sad ima svega, ima, znači s jedne strane tu su Hajne, Katreni, bio je divan mesec maj, s druge strane je tu, znači sve što ja sam, svi moji bogovi, učitelji i sve što volim se nalazi tu, znači svaka vrsta versifikacije, ne svaka, ne, ispričano u toj priči. Znači, s jedne strane, ono što je krenulo kroz decu je bilo jedna određena vrsta epifanije, a sa druge strane sam ja odjednom videla da tu mogu da napravim jedan, sam krenula onda da kontrolišem materijal na nivou teme ideje, koji je zapravo ima nekoliko tih nivoa i zbog toga je to na kraju moglo legitimno da se nazove romanom, pošto ima tu, kako kažem, univerzalnost i veličinu. Mislim, veličinu u aristotelovskom smislu, ne u smislu gabarita. Ljudje pogosto povezujejo to knjigo z, recimo temu, avtobiografskim žanrom, ne? Vi zdaj, ko razlagate, kako je ta zadeva nastala, je opaziti, da ta avtobiografski element ni bil nujno neka primarna motivacija, ne? Kako vi gledate na to razmerje? Ja se obično jako uvredim kad mi kažu da je to autobiografski, pošto ja ne smatram autobiografije uopšte literaturom. Znači, ja mislim da je to
da to nije književnost, to je namenska literatura koju pišu poznati ljudi, jel? Ja. Ili neko piše za njih i u tom smislu ja uživam u tom biografijama muzičara koje volim iz čiste i Stvarna literatura. da. I isto volim, postoje dobre autobiografske knjige ljudi koji su se bavili nekim praktičnim disciplinama kao što je, na primjer, režija pozorišna i filmska, gde zapravo studenti to mogu da pročitaju i da vide proces. Isto ne volim tu bezobraznu reč autofikcija. To sam vas hoću prašati. Jeste, da. Ja mislim da je sve što je napisano od dobre literature lično, ne privatno, to je diletantski nego lično. Mislim da su veliki pisci žanrovske literature isto bili lični, ne znam, Edgar Allan Poe, Dickens, Lovecraft, Elroy, Jack London, oni su svi bili lični, znači tu može da se vide zaista, bez obzira što se tu odvija nekakav zaplet i što je to u određenom žanru, tu ti vidiš njihovo potpuno stremljenje, svetonazor i sve to. I to meni nekako više nije tema u književnosti, naročito kad je neko, znači, lično, kada čovek upozna sebe do kraja i ogoli se, sad da parafraziram bestidno Selina, znači izvrne svoju kožu kao bubanj pa je lupa po njoj, onda je upoznao i dušu sveta. Znači, u tom smislu mi ne bi sedeli ovde pričali da je to sad samo neka moja autobiografija, jer to je priča u koju su oni koji su čitali, ušli unutra, isto to doživeli. Naprimjer, dobar primjer je za to, u Beogradu ima opera koja je rađena po romanu Deca i oni su napravili ribleto, pokazali mi, ja sam rekla to je u redu i onda to sad gledaju razni ljudi, to je opera, znači pevaju i operski pevači i glumci i onda ja sam to gledala nekoliko puta, potpuno odvojeno i to je sad toliko katarzično da kada grunu glasovi operski krenu da pevaju deca me nisu volela, ti vidiš ovako neke žene se zaplaču, niti su one mene čitale, možda nisu čitali ni roman, došle su da gledaju operu, ali svako imao to iskustvo da je osetio da ga deca nisu volela, da su bili mali, znači to je prosto univerzalno. Znači, žene plaču, muškarci se hvataju za drške od stolica, jer to je naročito ta katarzičnost tog materijala je naročito vidljiva u operi, jer je prosto muzika ogoljena stvar, o tome Tolstoj i Raj jako utiče, o tome Tolstoj pisao u Krojceru sonat, znači to kad grunu deca me nisu volela, svi se onako odmah su unutra u fabuli koja je vrlo kao s druge strane specifična, se radi o tom jednom životu. Tako da sve pravo je lično. Mislim, prosto nezgoda je kad je privatno i to je onda diletantizam, nije literatura i to je onda nešto što ne bi mi sad pričali na... Tudi nemogoče je napisati kopijo svojega življenja. Da ni pa da ne spadne diletantsko, ne? In nasploh, no, tudi v nekem širšem smislu. Omenjate bajalice, neke predmoderne forme. Tudi zdaj, ko sva se družila, sem videl, da vas tudi zanimajo neke sfere književnosti in življenja nasploh, ki mogoče se ne vklapajo v kliše tega, kar bi si mogoče slovenski bralec mislil, ko prebere knjigo, ki je zelo urbana po svoje, zelo konkretna v nekih zgodovinskih detaljih, ampak kot vidim, vas zanimajo tudi neke predmoderne forme, mogoče neke aspekti narave, kar je sicer tudi opazno v romanu, nekaj ne samo urbano, ampak tudi ruralno. Kako se to po vašem spaja v momentu, ko pišete, ali ko ste pisali specifično ta roman? Pa
u nekim našim sredinama, sad ne znam za Sloveniju, Slovenija se uvek malo razlikovala, čak i u vreme ono prethodno, je uvek postojao jedan neverovatan provincijalni kompleks koji se ticao toga da se reč urbano tumačila na jedan način koji je dosta... Uzvišeno. Pa v Sloveniji je zelo to podobno. Ne, to ne znam, ali... Jaz povem. Koji je dosta infantilan, znači ja sam se jako puno naslanjala u čitavoj svojoj poeziji na tradiciju moga jezika, pošto nema pisca bez jezičke tradicije i tu je to arhaično i ruralno. I drugo, po poreklu ja imam tu vrstu iskustava. Treće, bilo mi je bitno da imam element prirode u onome što radim, što inače pisci, veliki, značajni pisci moje neke generacije, kad kažem moje generacije, mislim na epohu, znači svi koji su rađani između 60 i neke pa sve do početka 70-ih, oni bukvalno, priroda ne postoji. I osim kod nekih koji su se pojavili velikih pisci isto moje generacije, kao što je Knausgård, Uwe Knausgård ili Zahar Prilepin, gde se odjednom priroda vratila. A priroda je atavistička stvar i drugo, potpuno je, u kontekstu je onako bajkovita i predvremenska, znači što kaže Handke, sve što vidim nadživeće me, opet bestidno parafraziram, ja to stalno radim, znači sve što vidimo nadživeće nas, pri čemu drveće, neke građevine, time se ja bavim inače u deci i bilo mi je to bitno da sve te komponente moje ličnosti i mog nasleđa postoje tu. I to što je ruralno i to što je urbano, koje se sada direktno tiče te neke alternative ili kontrakulture na kojoj sam ja rasla i koji se i dalje na svoj način priklanjam, pri čemu ja to ne smatram kao da je to neka moja vrednost, da sam ja zbog toga urbana bolja od drugih, nego to je jednostavno tako. Meni je to... Prirodno. Pa da, to mi je jednostavno, me je našlo u formativnim godinama i spasilo mi život. I to tako ide jedno uz drugo. Inače je to, ima jako puno veze, kako kažem, sve to ima veze. Znači, s jedne strane, ta rebelionska poezija koja postoji još iz antike, mada bez svest. U suštini postoji od kraja srednjeg veka. U antici nije postojala ideja toga. Znači, to kao Vion i tako dalje. Onda i posle se to nastavlja, pa onda ruska avangarda koja je meni bila strašno bitna, pa sve do kontrakulture i mojih učitelja nekih, sad Lemija Kilmistera ili Iggy Popa ili Townes Van Zanta, Born to Lose, Live to Win. Sve, znači, to je u suštini seljaštvo i lumper proleterstvo u mom nasleđu. Sada, budući da smo mi u to vreme u koje smo živeli bili u mogućnosti da doživimo neverovatan klasni socijalni skok. I to je tad bilo moguće. To si sploh ne morem predstavljati kot mlajši. Ne bi sad ja to nešto oko toga... Ne, ampak fascinantna mi je ta, ko razmišljam o svojih starših, recimo, in kakšen preskok. Ne bi ja sad na tu temu plakala, nego to je jednostavno bilo tako. I to sve ide zajedno. I to je sve korpus deo nečega što ja jesam. Znači, to postoji tu. Znači, a taj seljački atavizam, gradska dekadencija i određena vrsta
artificijelnosti koja potiče iz mog kasnijeg života i obrazovanja. Mnogi su to imali pesnici, veliki pesnici, neki kojima se ja divim, lepši i stari od mene, su to imali, samo umrli su mnogo pre mojih godina. Primjer, Jesenjin je to imao u vrlo velikoj meri. Takve stvari, jedno s druge, uopšte i neki drugi imažinisti i tako dalje. Kosovel, mogoče v Sloveniji. Da, imao je. Malo smo se zagrijali, pa Da. da bralci dobijo še malo vtise. Bi povabil igralko Majo Kunšič, da prebere prvi odlomek. V starem bloku, v središču mesta, me je pazila očetova sestra, ko sem bila zelo majhna. Včasih sva šli po stopnicah na streho sušit perilo. Iz vedra s prstki stegujem k teti perilo, srajce se napihujejo pod hitrimi oblaki in vetrom, tisoče in tisoče oken s svojimi očmi blešči. V stanovanju bova pojedli nekaj dobrega. Teta je šepetala, gledala dekletom v usedlino, govorila, kako je niso dali nekomu, ki ji je bil všeč v vasi, ampak nekemu inženirju. Predtem je delala v Beogradu pri bogati družini in vse živo so počeli in govorili pred njo, kot da ne obstaja. Teta je govorila, ko ima punca več kot enega, je to že kurbišče. Ko me je pred smrtjo prepoznala, so njene oči bile blage in svetle. Vesela je bila, ker sem prišla. In tudi jaz bom tam pozdravila in poljubila drago teto. Nisem je dovolj poljubljala, morala sem nekam hiteti. Vrtec je bil strašen. Rekli so, da moram iti, ker morajo vsi delati in se učiti in nihče ne bo doma. Vrtec je bil zraven mojega doma in jaz sem odhajala do ograje, ko so nas vodili ven, in gledala sem. Vsi so bili doma. In mama je udarila s ponvijo. In sestra je skozi okno gledala in oče kadil cigareto, kadil pri oknu. Brat je prišel, se uspel po stopnicah, vstopil, le jaz nisem mogla. Potem me je vzgojiteljica kaznovala, ker plezam po ograji, prav tam, v jaslicah. Ko je kdo bil poreden, so jih dobili vsi verižno poritki in jokala sem vsak dan. Mama je rekla, sine, moraš vedeti, da te ne morejo vsi imeti radi. To je bil velik trenutek. Ne samo, da me nimajo vsi radi, ampak me nihče nima. To sem dojela takrat, ko sem gledala, kako so vsi doma, jaz pa sem tu zraven, majhna in sama. Zdaj, eno vprašanje, ki se verjetno praktično vsakemu bralcu tle odpira, samo tale odlomek sem si. Ok, evo, sem že naslednji. No, ki se vsakemu zdaj tle odpira, ne, če se obrneva spet na to razmerje med osebnim in zasebnim, oziroma privatnim in ličnim. Vi ste tu izražate neke stvari, ki so precej boleče, tudi intimne in tako naprej. In se zdi, da obstaja ena želja po komunikaciji o nekih stvarih, ki ostajajo zaprte, mogoče v glavi ali pa kjerkoli, z bralci, ne. Zanima me, kakšen je efekt za vas kot pisko potem, ne. Se vam zdi, da najdete v bralcih svojega sogovornika, tudi v tem, na nekem osebnem nivoju, če rečem, in ali to
ima neko terapevtsko funkcijo za vas, tudi onkraj literature, recimo? Nema. Nema zato što dok sam ja to pisala, moguće tu ima nekih ekstatičnih delova gde sam ja se zaista bila potpuno izbezumljena. Ali to se čak ne tiče bolnih mesta, nego ovo što je direktno se odnosi na mog mlađeg sina. I to se tu vidi. Dosta toga je izbačeno, prosto nije mu bilo tu mesto. Međutim, kad to i vi isto znate, pisci su monstrumi, znači ja kad sam krenula da radim, ja sam imala samo problem ako vidim da je nešto nije dobro i kad je to završeno bilo, to je bilo završeno. I ništa mi nije pomoglo u problemima koje ja imam u svom životu. Pošto sam doživjela uspeh, to mi je donelo izvesnu prijatnost. Nemam nikakav stid u vezi stvari koje sam tu iznela. Između ostalog što za razliku od Knausgora moji nisu malograđani, tako da nemam sa tim problem. Korisna informacija. Da, za mene kod profesora. Velik je to pisac, uopšte ne želim ništa kažem, nego prosto drugačija je to situacija, neće niko da me tuži, mislim. I nije mi pomoglo, a čak sad imam novu fazu u kojoj sam ja, kad sam to završila, ja sam krenula da pišem drugi deo koji se zove Ljudi. Međutim, pošto je to doživjelo taj uspeh i dobila sam tu nagradu, onda sam ja rekla, neću sad da pišem nastavak, nego ću sad ja potpuno nešto drugačije da pišem, iz čiste zlobe i pakosti. I takmičarskog duha. Tako da čak ni tu neće da mi pomogne. Nego stoje ti ljudi tamo u kompjuteru, sad pišem nešto potpuno drugo, što neću pričam o tome, pošto to ću da ako vidim da je dobro, ja ću da izdam, ako ne, bacit ću, pa ću da radim nešto drugo. Spali. Da. Madovik, Volan, u Majstru Margariti kaže rukopisi ne gore, što je tačno, dobri ne, ali ovi loši, to ko zna koliko ih je spaljeno. Nije mi pomoglo i dalje mi je teško po istim pitanjima kojima je bilo teško čitavog života i ja mislim da je tako svim ljudima. Nema tu pomoći. Jaz tudi mislim, da je tako. No. To, ko pravite, da morate vedno neko novo smer, to pri nas, ki pišemo, sem opazil, vsi smo narcisi, ampak obstajata dva tipa narcisizma. Eni, ko dobijo priznanje, potem do konca življenja isto pišejo, drugi pa ravno zaradi priznanja začnejo pisati drugače. Da. Prej, ko ste rekli glede opere, sem se spomnil, da me je en kolega, gledališki režiser, takoj, ko sem najavil prevod, je rekel, a se da uprizoriti to? Rekel, preberi, pa boš videl. Bomo videli. Ne, ja nisam davala to rediteljima, ako sam dobro razumela. Ja. Zato što... Pozorište. Da, ne. Zato što oni ljudi urade, prvo ja imam iste motive u svim mojim dramama. Razne slične motive kao u deci ja imam u svojim mojim dramama. Prema tome oni mogu da uzmu moje drame pa lepo da rade i da ja dobijem još neke pare slovenačke. Ovo sam ja htela da kontrolišem, pošto pozorišni reditelji, oni ljudi uzmu jednu rečenicu, onda prave nešto svoje. Znači, to bi bilo tako. Ima Kastorf, ja sam gledala Radio Dante, a ja obožavam božanstvenu komediju. On uzeo 2 rečenice iz božanstvene komedije. Pozdravsko gledališće. To je lepo, ali neću da dam. Ja sam, tako da to je to. Možda ako je neverovatno ogromna zarada, znači ja priznajem, znači ako je lukrativni moment toliko primamljivo, onda je to, ali ne bih rekla da će tako da bude. Postoje 2 predstave. Jedna je u opera u Beogradu, deca,
a druga je u Zagrebu. Međutim, oni nisu to režirali, nisu pravili dramu od toga, nego u Deci u operi je napravljen libreto i oni izađu i pevaju. A u Zagrebu izvanredna predstava, Saša Božić je radio u Beogradu, Irena Popović-Dragović, kompozitorka. Oni uzeli su puno stihova i onda glumice to izgovaraju. I to je, i na neki način su uzeli samo motive, znači, dobro, lakše, ova opera, to je prosto, ona, pošto pevaju, to je potpuno postaje transcendent, znači, ode, a u Zagrebu je taj reditelj i koreograf, on se bavio, Sašo Božić, on se bavio suštini rađanje, devojčenje, seksualnost, majčinstvo, starost. Molim lepo. I to nema svašta on tu radi u smislu režije i koreografije, ali nije ništa dodavao. To je jako dobro predstav. No, ta režiser sigurno ne bi tako ne. Nek uzme, evo, ima livada puna tame, to ima isti motivi. Eto, taman da dobijem pare. Ok. Ta protagonistka romana od začetka, od prvih korakov do konca hrepeni, če ima neki vapanj. Je to ispravno? Vapanj, šta znači? Vapanj, hrepenenje. Je to srpska reč? Čežnja, sorry. Je, da. Vapanj. Kako? Vapanj. Vapanj, lepo. Pa da li je to postoji ta reč? Postoji reč čežnja, ali meni se vapanj jako sviđa, a pri čemu izrazito je dobro pitanje, je meni bio jako važan moment i u deci i u životu. Motiv čežnja nije dovoljno dobar termin, ali ima na nemačkom reč koja je tačna, to je Sehnsucht. Sehnsucht. To ćemo prevesti u vapanj. Da, jeste. Odmah Slovenci sad nešto. Zato što čežnja može da znači razne čežnje. Ja, od najovih ti nekih. Jeste, a Sehnsucht je, to je u principu iz filozofije, idealističke, to je osjećaj da nešto tu postoji sve vreme i da izmiče. Reč hrepenenje odgovara tom terminu. Znači opet su Slovenci pametni. Dobro, u redu. Poslije ćemo pričati. Ne, nije dobar čežnja. Čežnja nije dobar. Pošto čežnja se pre svega odnosi na ljubavnu čežnju. Ja, pa to. A ovo je mnogo, sad bez šale, ovo je metafizički mnogo dublje. Naravno, jeste i ljubavna čežnja, ali i sve ostalo. Znači, tu je sve vreme nešto što izmiče lepota, može biti smisao. Se mi zdi tudi protagonistki pravzaprav od malih nog vse do konca to se izmika, ne? To je bolna spoznaja nečega što ne može da se dohvati. In mislim, da je v bistvu to subtilno, oziroma če gledamo malo globje, je to glavna tema pravzaprav romana, hrepenenje. Između oslog da. I još jedna tema tu ima, kad smo već kod tih teške artiljerije, to je hibris, bogoboraštvo, znači preterana prirode koje stradaju zbog svoje preteranosti. Znači u tom smislu to je namerno primitivno izvedeno jer nema zapleta. U smislu nije sad tragedija, nego je, ali zapleta. Nema tu vrstu narativa, ali je hibris isto jedna od tema. Isto tako je i osnovna tema pitanje zamki slobode i tako dalje. Super, tudi jaz sem opazil, da se ukvarjate s tem paradoksom svobode, ki ni zdaj eksplicitno, ga ne poantirate, ker gre za literarno delo, seveda ne gre za, ne postavljate tez, ampak
Je pa zelo izrazita. No? In tudi to vprašanje hrepenenja, ne? V tem horizontu svobode, kot ga mi danes dojemamo, se vedno javlja neko hrepenenje, ne? po več. Šta je hrepenjenje? Čežnje. Nije čežnje, nego je vapanje. Hrepenjenje, vapanj. No, Vapanje, zapamtit ću, ja sam ja. hrepenjenje. V čem je stvar? A moramo se poiskati druge objekte tega hrepenenja, če sploh je jasen objekt, ali se mu moramo odreči, ali naj ustrajamo pri tem do konca, nas to motivira? Tako je, zato što ti suštinski ne možeš nikada to da ispuniš. Jer ti što više doživiš, to sve više žudiš. A pri čemu si u toj vrsti egzistencialističke strašne spoznaje da si u svakom trenutku slobodan da izabereš, to je kvantna fizika, ti si sve vreme svestan toga da je u svakom trenutku bilo šta da si izabrao moglo biti drugačije. Ali kod mene se to isto kao što se mešaju druge stvari, meša se i to da je, ja ne znam da li je determinisano ili je stihija. I zbog toga nema teze i zaključka, jer ja zaista ne znam. Znači, dosta sam skrušena pred silama koje su veće od mene, čak mislim da je i dar veći od mene. Mislim, i onda kažem, šta je to bilo? Mislim, šta se tu zapravo desilo i šta će biti, nemam pojma. Ali ono što se ja nadam i što sam se trudila je da to je pre svega vezano za plemenitu težnju i za ljubav. Kad kažem ljubav, mislim na čovečansku ljubav, na nešto gde u suštini kroz katarzu čovečanstvo osjeća povezanost. Hrišćansku ljubav. Jeste, da. Koliko je vaš roman, koliko bi vi ocenili da su otroci feministično delo? Pa, ja sam sigurno napisala na početku svoje karijere neke komade koji su bili direktno vrlo značajni za neke feminističke autorice koje su to gledale. To su pre svega romani drame Paviljoni, Šine i Brod za lutke pre svega. Ovde je to bilo Barsica za punčke. I tu sam se ja direktno bavila između ostalog, ne u Brodu za lutke, ali u ove prva dva komada sam se bavila direktno patologijom patrijarhata. Znači, svaki sistem ima svoju patologiju i ti sad je razotkrivaš. Ja sam se to bavila. Ja sam bila mlada žena koja se time bavila. Ja sam to pisala između svoje 23. 4. i 26. 7. godine. U Brodu za lutke to je jedna bajka gde ja pričam u suštini o krvavoj inicijaciji jedne umetnice u svet odraslih. Sad, ja sam to tada radila, a sada imate situaciju u ovo vreme, znači, sad ću nežnih 50 da napunim u aprilu, a sad neke mlade žene fingiraju radikalno iskustvo, to na primjer imate u seriji Idoli i u Euforiji, znači ti fingiraš radikalno iskustvo, ono ti se više ne desi nego ga fingiraš, ne bi li doživeo znači to je sve, kako da kažem, produkt Vorholijane, ali nije to sad bitno. Ovde je stvar u tome da sam ja tada radila to autentično. Ja bi slagala kada bi rekla da sam sada radila autentično bilo što ima veze sa feminizmom. Ja sam se pre bavila suštinom nečeg opšte ljudskog. Znači, uopšte ne dovodim to u pitanje, nego to je ono što sam ja sada radila. To što su tu prikazane razna ivična ženska iskustva i ženske sudbine, to je prosto, ja jesam žena. Znači, to je činjenica. Točno to sam hteo ja poudariti, da je zgodba je univerzalna, ne da bi s tem izgubila
niti malo pač ne ženske perspektive. Ne, perspektiva jeste ženska, mislim, Ženskega znači, mislim... pošto je približno spisateljica se, tog roda, Ja, ja. ali nije tu bilo te agende, pri čemu apsolutno nemam protiv ukoliko to, ne da nemam protiv, nego ne deluje mi, deluje mi verovatno da to može da posluži osnaživanju nekog, ne da neka devojka i mlada žena može da se osnaži sa tom vrstom literature, ali ja pravo da vam kažem ne vidim da ne bi mogla da se osnaži i sa Dostojevskim, znači, jer pre svega emancipacija se između oslog tiče i vrhunskog obrazovanja, znači možda se osnaži i sa Joyceom i sa Danteom. Pominjem sad ove što smo spominjali, da ne idemo dalje. Dobro. U tom smislu, a naravno i sa Silvijom Plath, koja mi je isto velika učiteljica između ostalih. Jel? Ali to ona je pisala prosto drugačijim stilom. Ja. I ne zna se šta bi napisala, pošto je bacila kašiku. Američanka je, Da. vi ste iz Srbije. Tu to je igrao ulogu, po mojem. Meni su od tih, da kažem, ajde kad smo kod ženskih spisateljica, ja sam jako volila Mary Shelley, Patricia Highsmith, Joyce Carol Oates i tako dalje. Znači, to su onako duboke mračne vode, sve su se te žene bavile time. Hvala. Preden greva v zadnji del pogovora, bi prosil še za branje enega odlomka. Hvala. Potem grem na večerjo. Na večerji govorim pametno, a preveč. Ženin mi reče, veliko piješ. Jaz se jezim. Spodnji je dorčol nagov in neizrekljiv. Padat začne krepak sneg in pada. Vse je bilo. Solze se zbirajo, pretijo, belina povsod. Ne vidi se. Doma moja sinova spita. Oleg je prav tako zaspal. Včasih po noči vstopim k njemu v sobo, da ga povoham. Vukan, rada bi klicala taksi. On reče ne. Hočem hoditi, zdaj je najlepše. In morda kupim še neko pijačo. Vse je tiho. Virus straši ljudi, jih spravlja na kolena. Jaz pravim, pojdi sine in javi se, ko utegneš. Pred dvigalom, visok, nesramen, črn, bled, že odšel, pravi, zakaj bi se oglašal. Sneg pa še naprej pada. Čist celi sneg se je že prijel. Vidim. Hodi. Ko boš mimo mojega bloka, se ustavi. Obrni s prsmi proti hramu. Zadaj je avtocesta. Po njej lahko pojdeš v gore. Lahko tudi na morje. Jaz tega morja nikoli nisem pozabila. Tebi ni važno. In to je dobro. Ne hodi desno in gor, tam delajo blok. Blok za bogataše, ne da se mimo. Pojdi po Nebojšini. Ja, pojdi po Nebojšini, govorim sama sebi. Na levi strani je park. Olegova babica je v tem parku videla leteti ljudi. Lepo so leteli na vse strani, od bomb, in na drevju so bile roke in noge. Zdaj je park pod belim čistim snegom in nikogar ni. Ni niti rok, niti nog. Zdaj je najlepše. In potem, videl boš črnega Đorđa, 2 metra visok je bil in silne je ljudi posekal z ukrivljeno sabljo. Poglej levo, tam so bolnice. Babica Milka je tvojega očeta vsako jutro vodila na vaje. Poglej ju, gresta čez ulico. Kupila mu je sok. Sedla je na klop, prižgala cigareto. Tvoj oče se muči, da bi zapičil slamico v sok.
umazal, pomočil si je ročice v gosti, lepljivi sok, dišeč po breskvi. Gleda svojo mamo, ona pa bo našla vodo, da ga opere in umije in poljubi. In glej ju, stekla sta. Dedek čaka, da ju povede. Poglej, sine, teta Daša v škorenčkih igrivo gre, v obleki beli lahkotni, z rdečim pasom prek bokov. Trobijo ji, ona je tako lepa. Nosi vroče pogačice in jogurt, da poje na klopi. Učit se gre v knjižnico. Potem pojdi mimo hrama. V hramu je veliko zlata. Poglej gor, on pravi. Pustite otroke, da gredo k meni in ne branite jim. V plašču, sine, nosiš vinjak in pivo. Tam proti čuburi popij vinjak. Ko se ti razleti po krvi, jo pogasi s hladnim pivom. Videl me boš na klopi in Nikolo, kako mu sedim v krilu, hram pa se gradi. Smejiva se. Prišel je špricat. Pojdi mimo hriba in pojdi po bulvarju. Tu se je mesto nekdaj končalo. Začenjale so se štale in blato. Spusti se po široki ulici k svoji lepi hiši. Za tvojo lepo hišo je most prek Donave. Temno stoji vojvodina ravna. Razne so se vojske tu ustavile. Lahko bi kupil marcipan z Mustafo in Evgenom Savojskim. Kupi mi ga, jaz ga bom jedla. Povabi prijatelja na pijačo v svojo lepo hišo. Samo cesto mora prečkati. Sedita za mizo. Še naprej bo padal sneg. Poglejte me, otroci. Letim skozi snežinke nad svojim belim mestom. Jutri ga bodo umazali, raznesli, razkopavali, gradili, ciljali, teptali, poteptali, a sneg bo spet padal. Po Donavi bo plul led. Potem bodo novi otroci zajokali, ko spregledajo, ko zadihajo. Češnje s puhom lezejo, že vidim. Prišlo bo tudi poletje. Dekleta bodo plula z golimi hrbti in vladala. Hodi mi sin daleč. Živi, uči se, glej, oproščaj. In ničesar ne pozabi. Ena od tem knjige kot opisa notranjega doživljanja nekega življenja je tudi hrepenenje po literarnem uspehu v umetniški slavi. Kaj se zgodi enkrat, ko ta uspeh in slava recimo pridete? Kaj ostane motivacija za pisanje? Deloma ste že odgovorili na to vprašanje, ne? Da to neko reinvencija. Ampak kako gledate potem na ta uspeh? Kako izgleda pred in kako izgleda po tem? Pa meni je uspeh u vreme kad sam počela da pišem spasao život i u smislu bukvalnom, znači jer nisam imala posao, tako da su te nagrade bile egzistencijalno važne. I drugo, fokusiralo me na to da mi je to poziv. I onog trenutka kada ti pomisliš da ti je to poziv, onda si ti pozvan da to radiš, jer služiš ljudima. Ti jednostavno služiš ljudima. I onda to više, naročito, ja nisam od poezije nikada zarađivala. Ja sam onda radila, dobila državni posao, radim na fakultetu. I zarađivala sam uglavnom ako je neka scenarij ili serija i tako dalje, tu je novac.
I onog trenutka, prvo, kada si pesnik, ti imaš taj dar pevanja, znači ti si neka vrsta medijuma i to jeste dar. I onda, ja sam inače, ja nisam mnogo inteligentna i to sam mi uvek govorili. I onda ja to shvatam da je to onda meni to dato i onda ja treba se trudim da to ostvarim jer služim na taj način. Ja. Imam tu vrstu osjećanja, određene misije. Jel? I onda kada tako postaviš stvari, onda nemaš problem. Pored toga imam neverovatnu sujetu, strašnu zlobu prema bilo kom drugom ko uspe i vrlo veliki takmičarski duh i onda se to u meni bori na način gde ja stvarno ne znam šta bih radila ako ne pišem. Ja. Znači, tako da to je odgovor. Moj jedan drug koga ja jako volim, on se zove Borivoj Gerzić, on je pisac i prevodilac i onako jedna značajna figura i on je imao izdavačku kuću sa mojim izdavačem Flavijom Rigonatom pre Loma, oni su onako kultne ličnosti. Borivoj Gerzić me pozvao da mi kaže neke lepe stvari o deci. I rekao mi što mi rekao, onda mi rekao, sad ti je ovo u redu, sad ne moraš više ništa da pišeš. I onda sam ja bila toliko, strašno sam se uplašila šta da radim ako ne pišem. Znači, čemu služim ako ne pišem, jer ta sva prekomernost koju ja imam mora nečemu da posluži, inače nije, prosto nije dobro. Umeđu vremenu, ja nisam naučila drugačije da živim. Ja živim na jednom istom mestu, čitav život, ništa ne znam, osim što znam da pišem i onda... Sasvim se razumemo. Jeste. I to onda... U svemu. Da. I to onda prosto ne postavlja se uopšte pitanje, uspehu se radujem i kad prođe određeno vreme, ja tačno znam koje su mi bolje stvari, koje su mi lošije od onoga što sam napisala. I uopšte ne dam neko drugi to da kaže, ali ja znam. Mislim, i u tom... Stalno moram da pobedim sebe, to je... To je neka oblika vitalizma, to je najmanj... Seveda, ko sem bil mlajši, sem bil veliko bolj polemičen do starejših kolegov, zdaj imam neko spoštovanje, ampak mogoče je ena stvar, ki jo pri kolegih nekaterih, ki so pred mano začeli pisati, pred mano doživljali uspehe in tako naprej, do katere sem najbolj kritičen, je ta stagnacija pogosto, to neizzivanje tega, kar si sam naredil prej. To je velika snaga potrebna ako nisi doživeo priznanje da dalje nastaviš da pišeš. Ja sam imala veliku sreću da sa vremena na vreme doživljavam određenu vrstu priznanja. Malih, ovakvih, onakvih, i da me prosto drže na toj liniji da ja i dalje radim i da verujem u sebe. Tako da ja mislim da treba da bude što više priznanja i da time treba da se brave institucije. Uopšte nemam problem kao inflacija nagrada, ali dobro, od čega ti ljudi da žive? Šta da rade? Ko da ih prepozna? Da idu svi na, ne daj Bože, internet, tamo je paklena kakofonija, to je pakao. Meni je všeč sicer, ampak... To je čisti pakao. Ja. Mogoče bi se tudi vi znašli... Da. Znali bi dobro potrolati, po mojem, če uporabim žargon. Da. Ja, malo sem nakazal te medgeneracijske odnose. Vas berejo in starejši in mlajši. Se vam zdi, da različno dojemajo književnost ali pa teme, o kateri pišete, oziroma specifično tudi vaše delo? Da, drugačije posmatraju i to je vrlo zanimljivo. Znači, stariji to gledaju kao literaturu. I starija generacija od moje, znači ljudi koji su rađeni 30-ih, 40-ih, 50-ih, uglavnom to je jedno vrhunsko obrazovanje, to je tako bilo. Moja epoha, oni su ili me prisvajaju, znači potpuno su
ekstatični u smislu da, to je to, to sam ja, ili su izrazito iziritirani. Ljudi koji su generacija posle mene često imaju jednu vrstu negacije onog što smo mi radili, to i dalje rade, što je glupo, pošto to su, na primjer, ljudi koji sad imaju 40 godina. Čovjek ne treba da više, da profitira na negaciji, to između 20 i 30 je simpatično, već sa 40 je malo glupo. Nego uzmeš, radiš svoje, a potpuno mladi ljudi to posmatraju na drugi način. Znači, u smislu da sad oni tu gledaju, uopšte ih ne zanima epoha, sad to, nego osjećanja. Osjećanja i jezik. Znači, u tom smislu... U obeh pogledih, po mojem, pišete zelo... Jezik, mislim, u smislu... Na način, ki je dostopen mladim, ki je razumljiv, ne samo dostopen, ampak ki jih ne govori. Osjećanja, emocije razumiju svi, i ovi koji nisu, kako kažem... Teoretsko izobraženi. A ovi koji jesu, oni tu gledaju čisti, to kao različite vrste versifikacije, to im je jako zanimljivo. Naprimjer, ja imam na katedri za kroatistiku rade radove o meni, posmatruju odvojeno, znači u smislu kao da su sad... Jezikovni deli. Jezik. To smo se... Oprostite, ker vas... Ne, recite. Ne, ko smo, spraševal sem ljudi, ko sem prevajal enega, konkretno kolega prijatelja Gorana Jankoviča, ki je to bral, pa Urbana, a je kakšna forma v teh stihih, a je tu kakšen sistem, če so opazili, ne? To je bilo zanimivo vprašanje. Je tu neka matrica znotraj stiha? Jaz se sicer potem nisem opazil, ampak sem videl, tudi žena mi je, ki ima zelo posluh za to, pokazala, da je zelo ritmizirana. Da, jeste. Sve je u određenoj vrsti ritma. Znači, ali baš sve. Možda na par mesta postoji potpuno jedan razlomljen stih, ali i on ima jednu vrstu, nekog 14 terca. Znači, sve je u ritmu. To je meni uvek bilo jako bitno da ima sve vreme pevanje. To je ovo što sam rekla, znači antičko, epsko, silabičko i tako dalje, a pri čemu imam, evo ja sad ovde imam, ja sam donela, pošto sedela sam danas prvo mislila sam da ću čitam, onda sam sedela danas u hotelu i kao sad da će da me pita neko nešto za kao moje inspiraciju, ne znam kako sam dobila ko mala, i onda sam po sećanju napisala neke stihove određenih pesnika, pa imam sad to ovde. Izvolite. Znači, ima nešto što nisam mogla se setim nikako, to je vrlo eksplicitan stih o erotskoj ljubavi od Safo, znači kada te vidim, krv mi juri kroz udove, jezik mi trne, znači to je bukvalno klinički opis antika. Pa onda izrazito sam volila ove jednostavne pesnike, dobro već sam spominjala ove pobunjenike, ali ja jako sam volila Johna Donna, Kristinu de Pizan, onda jako sam volila, međutim svoje razne neke, sad romantičare. I tu ima kod mene, baš u deci se nalazi jedan spoj s jedne strane ovih Katrena romantika, znači ono bio je Divan mesec maj, a sa druge, znači moja dva najveća uticaja kada sam počela pišem, s jedne strane romantičari i to ovi, pre svega anglosaksonski. Naravno i Puškin, ali on je isto pisao razne stihove po toj matrici stihovnoj. I onda, kada sam otkrila sa tako 14 godina Oberjute, rusku avangardu, ruske brutaliste, tu su bili ti stihovi koji su me udarili kao malj. Znači, to je s jedne strane brutalizam, apsurd, ja sam to nazvala patos slobodne ličnosti u jednom trenutku, znači ono patos boemije, sveta boemija, jel? Oni su to najbolje radili
od svega. Evo, tu su sad neki... Onda, ironija, ali to je ironija koja je drugačija od ove ostale evropske, pošto je prepuna ljubavi i saosećanja sve vreme. Onda tu ima jezičkih kalambura i tako dalje, i tako dalje. Evo, tu sad ima... Ja sam se setila, ovo nema veze s mozgom, pošto ja sam ovo sve parafraziram. Ima, to je ko muzika, ima kako ide, to romantičar, evo ga Kic, ovo šta ti muči viteže, te lutaš bleda lica, jezerski ševr, veći žuti, više nema ptica. Znači, meni je uvek to bilo, i pre nego što sam ušte razumela o čemu se radi, ti čuješ što je taj neki zvuk, pa onda Byron, i tako da je sad neki... Profesor Novak, ki sam ga videl u publiki, bil ponosen. Ali evo ga ovo, ja mislim da, ja ne znam kako, ja mislim da je ovo Holjin, ali molim vas, da ću ako sam pogrešila, evo odmah kažem, ne prenemažem se. Ovo kad sam pročitala, ja nisam, možda sam ga malo i promenila. Umrla u baraci, 47 leta bez deta. Radila u muškom toaletu, zašto li je živela na svetu? Znači, ja tu odjednom nalazim i kažem, wow. To inače ima jako puno veze sa tim trenutkom kada sam ja jako puno u muzici, znači ja sam sad neki punk, core, psihobili, šta znam, i odjednom... Hip-hop? Ne, hip-hop. Punk, core, hardcore i psihobili. To troje, okej. Da, ali to malo, to već sa 17 sam bila eklektična. I drugo, to ima jednu određenu divljinu, onda ima, evo ga, kaže... Evo ga, ovo je, mislim, Sapgir. Samo negde laju pseta iznad univerziteta. Super. Nje Krasova nisam mogla se setim i ovoga Klebnjihova, oni su teški, to ipak treba malo veći mozak. Onda su ova dva stiha, ja sam plakala kad sam ih pročitala prvi put u životu, znači, to je metanoja, čista metanoja. Ja sad mešam, vrlo su slični, dva su pesnika u pitanju, jedno je Rivin, to je bio jedan šizofrenik koji je verovatno umro u opsadi Leningrada. Nesto čovek, možda ga pojeli, nije ni bitno. Nije bilo lepo. Da. Jedno je Roald Mendeštan, drugo je Rivin. Ovo je verovatno, kaže, mrtve će u crne usne bela noć poljubiti. A ovo drugo je, kaže, i mene će u čistom polju tane u čelo poljubiti. Sad šta je tu? To je veselo. To ima kod, ja sam to uvek, to je ta vrsta, to je veselo, kaže, i dođe metak i jao, što je lepo. Da. Eto, to je to. Hotel sem, na hitro sam nima veze s tem. En komentar o šizofreniji, nekje sem bral, da ljudje, ki živijo v bolj duhovnih okoljih, šizofrenijo doživljajo kot v bistvu, pogosto doživljajo kot lepo stvar. Vidijo lepe stvari, srečni so. Da, kad so srečni. Ja. Medtem ko v ZDA, v zahodni Evropi in tako naprej, se halucinacije vežejo bolj na ružne stvari. Ja. Ali ne znam, koliko je to istina, to možda je mit. Ne znam ni ja. Dobro. Ja sam onako dosta privatno zdrava i dosadna osoba. Ja sam borderline. Kako... V drugih državah bivše Jugoslavije pogosto zasedim, da se malo idealizira Slovenijo in slovensko kulturo, karkoli zdaj to pomeni. Seveda, jaz imam tudi Slovenca in nisem zdaj nek avtošovinist ali karkoli, da bi govoril specifično Slovenci so takšni in takšni. Jaz imam rad Slovence, no. Ampak ta idealizacija me pa moti, no, ker kot nekdo, ki živi tu in posluša stvari, ki so samo dobre, čeprav ima slabe izkušnje, to te včasih naživcira. Kakorkoli, no, jaz imam eno idealizacijo mogoče do Srbije. Zdi se mi, da je književna kultura zelo živa. Knjige so poceni, tiskajo se, ogromno se prevaja. Se mi zdi, trači o pisateljih so v tabloidih, na TV se pojavljajo in tako naprej. V Sloveniji je manj tega, no, čeprav se ponašamo s tem,
narod, ki je utemeljen na književnosti in predvsem na poeziji in tako naprej. Pa me zanima, a je ta moj vtis točen, ali je vsaj približno točen. Pa to sigurno potiče iz izvesnog autošovinizma koji svi imamo i koji nam je nametnut sa strane, znači od strane vladara sveta, gde ti uvek kod nekog drugog nalaziš bolje osobine. To je The grass tipično. is always greener, kao pravi Angleži. Sad tu treba razdvojiti šta je tačno, šta nije tačno. Ja malo znam o trenutno slovenačkoj književnoj sceni jer nije dovoljno prevedeno. Znači znam ovo ranije, kao i svi iz moje generacije, dosta dobro. Te kada budem ja to sve pročitala i to, onda ću moći da kažem nešto suvislo. Znači, ne usuđujem se da bez ozbiljne analize kažem nešto. Upravičeno, Sigurno je u određenom smislu postoji nešto što je autošovinizam i postoji nešto što je činjenica. Činjenica je da je verovatno Slovenija veoma udobna i lepa zemlja za život, gde su blizu planine i more i poprilično uređena. Znači, to je činjenica. Znači, to je sad dođeš i vidiš. I to sad ne spada u temu nečega da je neko bolji ili gori, nego to je činjenično stanje koje je u principu određena razlika civilizacijska i to nije nikakva uvreda. Ne, to je gre za dva principa to je situacija nosa takva. do okolja. I ja kada bi, ne znam, imala para u tom smislu, ja bi možda sanjala o tome da se naselim negde u nekom lepom mestu u Sloveniji u svojoj starosti pa da odem na more i na planinu. To je dobra ideja. Ali ja neću imati te... Bomo videli kako bo čez 30 let. Ja neću imati te pare, a i ne znam da vozim auto. Tako da je to problem. A i drugo, po mentalitetu, koji ja ne volim reći mentalitet, ali sad vozimo malo trivialni razgovor. Razumemo se. Po mentalitetu meni više odgovara Grčka. Ako već govorimo o mojoj starosti, da isto ne verujem da će imati para, tako da ova priča nema nikakve veze. Jer i u Sloveniju i u Grčku idu Englezi, koliko ja shvatam u starosti. Jeste. Pa to sa Englezima ne mogu nikako. Mogu samo da ih mrzim. Znači, to je što se toga tiče. Što se tiče... Ja, na primjer, vrlo ozbiljno mislim da je kritička scena, na primjer, ali to nije autošovinizam, nego to direktno vidim, da je kritička scena Sloveniju ne znam jer ne razumem dobro jezik, razumem sad ovako, ali ne razumem dobro jezik. Ja, na primjer, sam sigurno u Hrvatskoj postoji scena eseistička i kritička ozbiljnija nego u Srbiji. Znači, to je fakat, to nije kao autošovinizam, nego ja vidim kada čitam neke određene tekstove i tako da, jer to razumem, to mi je jasno. Dobro, to je sad govorim što se tiče teatra i ne znam književnosti. Sad, ovamo postoji jedna zanimljiva situacija da je sve vreme se pritiskaju dugmići da je sve užasno politizovano i zbog toga što je sve politizovano, o tome nećemo, se stalno dolazi do tih skandala. Govorite o Srbiji. O Srbiji. I to je jako zabavno, ja u tome jako uživam. I u tom smislu tu dolazi do situacije gde je tu sad odjednom jako važno jer tu ima naši, njihovi, ovi, oni, ovaj ovakav, ovaj onakav i to onda ljudi na tu temu kao polemišu, kao da je to bitno i u tom smislu to zaliči malo na ona nekadašnja vremena kada su kao književnici i umetnici bili stvarno važni, što sad nisu i to je tako i to mene zabavlja. Znači, zabavlja me da postoji određena vrsta skandala i polemičnosti na sceni u smislu, ne znam, bilo čega, nagrada, ovoga, onoga. Sad, ako mene opauče, da li će da me zabavi, verovatno neće, ali baš me briga, pošto, mislim, ja sedim kod kuće, nemam toliko veze sa tim svetom da nešto kao održavam odnose, pa da mi to bude važno, nego mogu samo da
potrpim. Ja. Za sad me nisu, poučili me jesu, ali šta ja znam, nisam u toj sferi, a da me zabavlja me neizmerno. Znači, koren toga je, kako kažem, koren toga je loš, pošto se odnosi na takozvane, što bi rekli komunisti, unutrašnji i spoljni neprijatelj. Ovo su spoljni neprijatelji, a i unutrašnji. Znači, kako kažem, loša je ideja, ali je ono što se dešava vrlo zabavno i zanimljivo, pošto sad se neki ljudi preganjaju, svađaju. Kao što smo spominjali mog drugara Tabaševića koji je bio ovde. Ja njega jako volim. Ja. Mislim da je trenutno ljut na mene, to je predivno. Ma takvi smo ljudi, ja i Tabašević i tako dalje. On je zanosna ličnost i jako dobar pisac i nije oportunista, znači on zaista veruje to što piše i to mene ushićuje. Vidjet ćemo kad mene opauči da će da mi bude tako. Kako bi živi bili pa vidjeli. Mislim da vas ne, imam osjećaj da neće. Pa vidjet ćemo. On je onako, kako kažem, ja sam starija žena od njega i on malo ima taj, malo sam onako, znate kao ona onako, arhetip jedne tetke stamene. Tako da retko će momče da udari na... Imao sam taj dojam. Da, retko će momče da udari na stamenu tetku. To se ne radi. Nisam nikad progovorio sa njim o vama, ali imao sam, koliko njega znam da bi imao takav odnos. On je vrlo ozbiljan pisac. Sad bez šale, sad malo smo žovijalni. Da, onda ga prevedemo. Da, apsolutno treba da prevede. On je majstran jezički i težak je za prevođenje, vi ćete to moći, sigurna sam. Nešto malo sam preveo, da, ali pozabavit ću se time. I zanosna ličnost, kod da je izašao iz Dostojevskog. Znači, to je onako popuno jedno ranjeno divno biće. Da. To skandali su predivni, ja to možem. I meni se sviđa, ja isto volim skandale. Ne, nego, znači, ipak je to više neki mehurić pisaca, nego što zaista ima neki utjecaj u društvu. Ima utjecaj, ljudi odu kupe knjigu. Da, ima utjecaj, ljudi odu kupe knjigu i to zaista, znači, kako kažem, ima lukrativnu... Pa super, da. A ovde to nema. Pa ima fantastičan, još bolji skandal, sad se setila, zato sam se malo zbunila. Ima fantastična priča. Moj bivši student, mladi kolega, Miloš K. Ilić, koji je bio gnevno biće još dok je studirao. Da. On je bio vrlo ljut i bio jako bezobrazan. To je super, ja. Što je bio bezobrazan. To tek sam počela da radim i to krenem da radim na 4. godini koja je pakao. I on me prekidao dok predajem i tako dalje, divan. I on je tu došao do određenih zaključaka spram scene, te je odlučio, prvo te je odlučio da piše pod pseudonimom ženskim Ana Miloš. To je super, da, škandal. To je bilo fantastično. To je napisao 2 romana, boga mi, 1 zbirku poezije. I još je uzeo svoju prijateljicu koja je izigravala Anu Miloš. Da. Kod jednog izdavača koji je onako, jedan, tako, ne znam, ne bi o tome. Mislim, ja prosto nemoguće... Davala intervjuje u ime te fiktivne autorke. Nemoguće da sam ja izdavač, da je moj Flavio, da je došla ta ženska, mi bi znali. Znači, nema šanse. Možda se ne bi bavili, rekli bi baš nas briga, ali mi bi znali. Davala je intervjue, to je bilo fantastično. I onda se autovao da je on Miloš K. Ilić, onda je tu nastao silan skandal, gde su se određeni ljudi jako zabavili, prosto jer je to zabavno. I drugo, to je legitimno, on je čovjek izvršio, napravio koncept, izvršio eksperiment, napravio performans, a neki su bili jako ljuti, jer kao eto on... ženama je teško, sad on iskorištava, što je dosta problematično, pošto prvo nije tako, drugo nije tako, treće nije tako, znači on je čovek... Pa on je zapravo pokazuje kako neki kolegi tudi njej pišejo na privatna sporočila z nekimi seksualnimi vsebinami in tako naprej. V bistvu je dosta feminističen tudi v tem pogledu ta projekt. On jeste
feminističan i taj dečko, ali to je sad glupo da pričam, to nek uzmu ljudi, nek čitaju pa nek sami gledaju. Taj dečko zaista nema veze sa tim korpusom. Ja, razumem. On je prosto besan, mlad i pun zlobe i rešen da kao osvoji tržište, što je na kraju krajeva potpuno legitimno. Pravi pisac. Pa da. Hvala, Milena. Hvala i vama. A ne, Aljaž nešto hoće kaže. Pa ne, već je gotovo. Dobro, bomo sprejeli, če ima kdo, bomo sprejeli 2 vprašanji, potem pa se lahko avtorica tudi podpiše v knjige. Moće pitanje, neće pitanje. Da, gremo kar na... Izvolite, gospa. Ne znam u stvari, Čujem vas ja. ne znam u stvari ni da li je to pitanje, ali gledala sam jedan snimak gde sam jako plakala sa vama i tu kažu Milena, devojčice, Trnova Ružice, šetali ste u smešnim kapama jednim pustim gradom i takav je zapravo ima grad, Lazarevac, pa me zanima šta ste radili u Boru i kako je bilo. To je bilo 2004. Smo moj muž Oleg Novković i ja, to je bila njegova ideja da snimi dokumentarac, na konkursu je dobio neke male pare, gradskom konkursu, da snimi dokumentarac, to je potpuno njegova ideja, da snimi dokumentarac, da napravi predstavu sa Rudarima i Livcima po Brehtovoj operi za 3 groša. I onda me je on tamo poveo, jer mi nismo imali pare da platimo pozorišnog reditelja, onda on mene pitao, jer bi ti umela sad da napraviš predstavu sa amaterima? Ja sam rekla, pa umela bi, ja sam imala taj predmet, sa amaterima bi umela. I onda smo tamo otišli i desilo se, pošto dokumentarac vam je po principu viska, znači on je kontrolisao tu temu, ideju, znači grad Bor, koji propada, u to vreme je bilo strašno potpuno, ništa ne radi, oni su svi bez posla i tu je bilo puno, znači, o radničkoj klasi, o zemlja koja više nema, sistem koga više nema, to je sve su teme koje su značajne za Olega, koji je dosta imao veze sa anarhosindikalizmom porodično i onda je Brecht, jeli? I onda se desilo, bilo je puno, 40 sati materijalno, da se desilo da je on izdvojio materijal, da se zapravo, to se desilo, on je smislio, ima određenu temu i ideju, jel? Ali onda sam ja doživjela veliko prijateljstvo sa 2 momka, odnosno 3 koji su moje godište, odnosno godište Baltik Vodke, 73. 74. koji su glumili Meki Noža, Pičama i to. I to se sve vidi na filmu, znači naše prijateljstvo i ljubav. I onda je on, pošto je to bilo, mi smo imali bukvalno para da smo dali ekipi koja je dolazila vikendom da snima, pri čemu smo dobili, poklonili su nam opremu i to. I to je baš bio underground projekat, potpuno gerila, najlepše što sam radila u životu. I onda je on rekao, pošto nismo mogli da dobijemo, Kurt Weill je jako skup, to je jako skupo se dobiju prava, onda on rekao toj dvojici momaka, Miroslavu Mitrošinoviću i Saši Loviću, ajde vas dvojica da napravite songove zajedno sa Milenom o gradu Boru. I onda tu ima songovi u tom dokumentarcu, a onda im je rekao, mimo mog znanja, ajde da napravite jedan song o Mileni. I ja to nisam znala, eto, to sad malo sam opširno, ali ne mogu drugačije da kažem. I onda oni su mene iznenadili, stavili me da me snimi, ja sam se popuno raspala. Jer to je priča o tome kako dolazi jedna žena iz grada, kao obojena ptica tu u život tih ljudi, onako kao, ima jako puno veze sa jugoslovenskim crnim talasom, onako malo ironično. Znate, u Biće skoro propast sveta, kad dođe ona učiteljica što je glumi, Jani Žirardo, pa
se kresne sa svinjarom, pa je zavede poljoprivredni pilot, eto tako. Tako je bilo poigravanje sa tim, kao dolazi neko iz velikog grada da tu umetnički eksploatiše. Znači, to je slojevit jedan film i nešto najbolje što sam ja u životu radila. Inače sam postala veliki prijatelj sa ovim jednim dečkom. Eto, to je to. To mi je najlepše i meni što se desilo u životu i to je autentično, sam se potpuno raspala u toj sceni. Še kdo? Evo, Bojan. Bojane. Pa ja bi možda izvan, ok, recimo tamo od Brehta, kako dođete u Rudarskoj operi opet do Milene Marković ili u Beli svet Sofokle, recimo Edip. Da. Danas ste spomenuli Prusta, što mi je palo na pamet u vezi sa decom. Mislim, kako ide ta selekcija, jer to krenete kao sad ću da pišem ovo od Prusta, pa onda... Ne, iskreno da budem, Brecht, ja sam ga obožavala uvek i Brehta i Bichnera u drami. I to ima jako puno veze sa nečim što sam ja u drami radila, a ideološki ima veze s ovim što je radio reditelj Oleg. Tako da i songove sam počela da pišem u drami zato što to palo mi na pamet, evo da budem iskrena. Znači, da. Da se sve to reducira na kraju na ipak, da tu Milena Marković da vas na kraju pitaju da je to autobiografija. Pa ne znam kako, mislim, zato što to zaista jesu neki baš specifični detalji iz određenog života. I ja mislim da baš tu kombinaciju artificijelnosti, odnosno forme i tog što je detaljno opisano nešto što je lični život, ja sam to, pravo da vam kažem, prvi put, ajde sad spominjala u tešku, ali prvi put videla kod Knausgora da je ispričano još tim jezikom koji je potpuno jasan i naš. A toga nije bilo kod ovih ranije. Mislim, u tom smislu oni su uvek imali jednu određenu pokrivalicu vezanu za taj svet koji opisuju. Ako sam ja uopšte vam odgovorila na pitanje... Nije bilo pitanje, to je bilo ništa. Kako neko me uopšte pita? Pa ja se isto pitam. Da li je išlo od Prusta do Milene Marković, Da. do Milene Marković do Prusta? To su radio študent pitanje. Pa on je bio čovek mnogo imao, on je verovatno imao mnogo, on je bio prvo svetski čovek za razliku od mene, drugo znao je više jezika za razliku od mene, treće imao lepši život za razliku od mene i bio je mnogo pametniji verovatno. Jeste. Ja u smislu stilski sam se dosta, mi je bio bitan Proust, ali mi je Joyce bitniji ovako što se tiče etosa, pošto je on bio isto tako dosta opterećen i razdiran svojim nasleđem. Nemoguće, ne znam čime se vi bavite. Ja isto nešto pišem. Okej. Jel? Izvinjavam se, upoznaćemo se, stvarno se izvinjavam što pitam, nisam htjela da budem, htjela sam drugu stvar da kažem, da je, kada se baviš tom vrstom pisanja koje se strašno naslanja na jezik, onda su ti pisci koje ja spominjem izrazito referentni. Znači, čak uopšte ja nisam spomenula razne koje jako volim, nego baš one koji su mi bili referentni za korišćenje jezika. Inače, veze nemam s Prustom. On je čovjek gospodin, ja nisam. Bomo nadaljevali. Da.
Ja, Jer što super kaže, imam tema ja za, imam ja za jednu- razgovor. Imam ja jednu pesmu, samo da kažem pa završam, imam ja jednu pesmu gde govorim šta su moje Madlene, pri čemu sam razmišljala pola sata kad sam pisala tu pesmu, kako se kaže, Magdalena ili Madlena, majku moja, pošto ne znam, jer u prevodima sad gledam. A onda sam napisala, meni su Madlene uštipci, znači priganice, kako bi... a moj brat je rekao, meni je rol viršla, eto toliko. Meni je bil bezek, baza, kako je na naš... Zova. Ja, Zova, ja. eto, znači to je apropos za Prusta. No, zdaj pa gremo k podpisovanju. Knjige so tudi na voljo, seveda ob strani, ob ugodni ceni. Tako da uživajte v druženju. Poštovana publiko, ja samo idem da ispuštam svoj porok dok vi kupite knjigu, ja se vraćam. Na cigareto grem.